Ljudi, kako ste mi ljudi, evo me u još jednom videu na kanalu mom, hvala vam za 722 suba, stvarno vam hvala svima što ste prepoznali moj rad, moje iskustvo, kako radim, kako snimam, ne velike videe, ne ma premale, tak snimam srednje, ja bih rekao videe, pa eto, ljudi moji, hvala vam stvarno na ogromnim potporama koje mi dajete iz videa u video, na komentarima, prvenstveno komentarima. To je stvarno nešto predivno. Ne mi neko rekao, imat ćeš Miro preko 700 subova u iduće godine, bit će blizu 1000, ideš. Ja bih rekao, ha, ja vam već sad zahvaljujem na svemu. Stvarno vam zahvaljujem na ogromnoj podršci. Tako da ako mene vidite, ljudi moji, sunce je baš najbolje. Pa eto, ljudi moji, snimat ću ako Bog da danas poslije 5, jer je sad evo već, ja šećem, već je sad dosta toplo. Tako da eto, šta drugo vam poručiti, svako dobro, naravno vama i vašoj obitelji, pa se mi vidimo, pozdravljam vas sve, neko dragi Bog čuva, majka Bože. Ljudi moji, lijep pozdrav vam, želim Miro, pa se vidimo.